Poštovani gledalci, dobroveče. Sreda, 21.10 i vama dobro poznata ekipa privatne psihijatrijske ordinacije na Altrek Zone. Ja i moj saradnik Peđa. Peđa, zdravo. Dobroveče. Kao i svake srede, obrađujemo određenu temu na predlog naših gosti večera sa nama. Takođe, možda vama dobro poznata ekipa Hemijsko-tehnološke škole. Sve lepe i mlade cure, dobroveče. Dobroveče. Momci su večeras malo izostali, osim nas, ali mi, ajde, kažemo, ne spadamo u te. Na njihov predlog, zanimljiva tema. Negde će biti nastavak priče o manipulaciji, koju smo započeli prošle srede, nastavlja se na to. A mi, naravno, ne odstupamo od naše koncepta razgovora o različitim aspektima mentalnog zdravlja, da bismo čuvali i sačuvali ono što je, smatramo, najdragocenije. Upravo to, mentalno zdravlje. Priča večeras o verovanju, sujeverju ili praznoverju. Pa da vidimo u čemu su pronašli zanimljivost ove teme naši gosti. Mi smatramo da je zanimljiva, zato smo je evo postavili pred vama, da malo pričamo o tome šta stoji iza svega ovoga. Pa hajde da vidimo kako oni razmišljaju i šta misle, da li u ovoj oblasti postoje opasnosti po mentalno zdravlje i kako da to naučimo da ispravimo. Da i večeras iz ove emisije izađemo bogatiji sa određenim saznanjem. Pa da ih prvo pitam, šta mislite, šta je to verovanje? Pa, verovanje je kad veruješ u neke priče, u nešto, veruješ da je stvarno, a ne mora da bude i može. Dobro. Pronalaziš neku snagu u tome da te podigne, da te ojača. To je vera. Vera. Dobro. Da, sa druge strane postoji sujeverje koja što su neke priče u koje mi želimo da verujemo, ali nema nikakva istina u tome. To ćemo sledeće, ali šta vi mislite? Šta je to verovanje? Što znači verovati? Šta je zapravo to? Pa verovati u nešto. Neku možda nama, neku istinu, ali koja nam možda i daje snagu, pronalazimo neku utehu u tome. Pokreće nas, jel' tako? Dobro. Šta vi mislite? Šta je verovanje? Pa, verovanje je imati neko mišljenje o nekoj pojavi, događaju, ili tako? Neki svoj stav. E sad, a šta je sujeverje? Vi ste počeli. Prazno verje. Pa neka istina u koju mi verujemo, možda što smo nešto čuli. Dobro. Pa nas je neko zaintrigiralo, zainteresovalo, pa želimo da verujemo u to, a opet nema nikakvi možda ni dokaza, niti ima neke veze sa nečim što... Sa čime? Nema veze sa čime? Pa sa istinom. Istinom. Sa realnošću, sa istinom. Zato se i zove, tako? Da. Prazno verje. Ima li toga kod nas? Šta mislite? Da. Ima. Svakom od nas postoji neka doza prazno verja koja možda potiče od naših pretaka, od nekih priča koje smo čuli preko neke emisije, preko interneta i podsvesno nas tera da razmišljamo o tome. Dobro. A naročito gde se pojavljuje, u kojim oblastima? U oblastima koje baš znamo njima ili baš su nam... Pa mi mislimo da su nam poznate, u stvari su nam nepoznate, jer većina njih se ne susretne sa tim u realnosti, nego u njihovoj iluziji. Neko u što oni to hoće da veruju, a to ne postoji. To je neko naše verovanje što mi sami sebe ubedimo da je to istina, a u stvari uopšte nije, nema veze sa istinom. Stvorimo neko razmišljanje u našoj glavi o tome nečem i težemo ka tome da je to u stvari istina, a neko drugi će kaže... Kako se još zove pogrešno verovanje? Sujeverje ili za... Zabluta. Zabluta.
Dobro. Ajde vidimo šta kaže Peđa. Ima li praznoverja? Ovo su vrlo interesantni podaci. Strategic marketing je pravio, recimo, skoro istraživanje i bit ćete iznenađeni, 73,20% građana u Srbiji manje ili više je sujeverno. Tome su podložni i muškarci i žene, fakultetski obrazovani i oni koji nemaju ni osnovnu školu. Tako da, ranije sujeverje se uglavnom vezivalo za ruralne sredine, danas to je nešto sasvim drugo. Ono što je interesantno da je najpoznatiji kraj ranije u nekom prethodnom periodu bila istočna Srbija, odnosno Negotinska krajina, sada je to Smederevo i okolina. Kako su to podaci, vidjet ćete i kasnije, odnosno kakvi događaje i sve ono što možemo, nešto najinteresantnije smo izabrali, odnosno najčešće sujever, ja da vas podsjetim, pa onda neće vam ni biti ni čudno zašto je to takav broj, svi smo se nekad malo nečega pridržavali ili, na primjer, nemoj da pevaš za stolom, kaže, narod, bit će ti lud, muž ili žena. Baksuz je poklanjati prazan novčanik. Bićete bez prebijene pare ako torbu ostavljate na pod. Dakle, nikada se nećete udati ili oženiti ako sedite na čošku stola. I tako dalje, i tako dalje. Evo još jedna, kaže, ako neko prospe kafu dok vam je prinosi, bit će vam lep muž ili žena. Tako dalje. E, da čujem, šta mislite o ovim podacima? Prvo onome da sujeverje, praznoverje nema baš toliko veze sa školom, obrazovanjem. Ne mora da ima veze s time. To je jednostavno nešto što se prenosi tako te pričice kao, na primjer, za to da ne mora, da sediš na ćošku od stola, nećeš se udati i oženiti, tako. To se jednostavno prenosi od naših predaka. Dobro, ne prolazi kroz banderu, nemoj i mačka crna. Da, pređe put. Broj 13, naravno, je svaki ribolovac komu kaže sretno će da se vrati, ali tako. I ima si jasit. Ok, prenosi se. Odakle se prenosi? Pod naših predaka. Predaka. Pod ljudi u našem okruženju. Ok, ako je tada bilo za njih razumljivo, šta mislite, zašto je bilo toliko sujeverija među precima? Nisu mogli drugačije da objasne. Da, nisu znali kako da dokažu neke pojave, neka dešavanja, nisu mogli da objasne zašto je to tako i onda su izmišljali te crne i bele magije. A imali su potrebu, tako da. To im je najjednostavniji način da objasne nešto. Sad nekom se desi neka nesreća i sad će onda kaže prešla mi crna mačka, jer neće primjer da prizna ono što mu se u stvari stvarno desilo. Neko bacio kletvu na mene. Neko bacio nešto više alkohola i sudario se, onda će da kaže prešla mi crna mačka preko puta i desila mi se nesreća. Ili je vozio umoran, ili je vozio pod, kako kažete, dejstvom alkohola. To je malo teže, je li tako, priznati? Danas vozio sa mobilnim u ruci, četujući, tako da, tako. Dobro. Ima li još, možda, po vama nekog razloga za ovako veliki procenat? Pa to je neka, postoji ta neka nada. Ako veruješ u tu, te horoskopske znakove, ne znam šta, pronalaziš neku utehu u tome, to jest nadu da će biti bolje možda, da će to biti tako, a ne kako ti drugi pričaju. Bukvalno kad si na samrti, onda ti neko utuvi u glavu, ja ću ti ovim biljkama ću te izlečiti, nema tog leka koji je bolji od toga, jednostavno nastaje to verovanje u nestvarno nešto. Vi sad pokrećete istovremeno praktično, kažemo, dve oblasti. Jedno je verovanje kao pokretač u ljudima. Jel može biti? Da, pa da naprave sebi neku lepšu sliku života koji im u stvari nije toliko savršen i lep. Da. I znate šta je pokretalo razne promene, tipa revolucije,
Pa neko verovanje u nešto. Za bolju budućnost. Da. Verovanje za bolju budućnost. Znači, to je nešto što je pokrenulo mnoge ljude na akcije. Tako da, verovati, naravno, nešto što je blizu istine realnosti je nešto što je dobro. Ali vi spominjate jednu još tako važnu oblast zašto postoji toliko sujeverja, a to je stanje bolesti i, da kažemo, situacija koje se više približavaju smrti. Šta mislite o tome? Šta se tu događa? Zašto je to tako? I zašto se tu otvara prostor za osobe koje onda nude trave, razne energije, zvezde, astrologije i tako dalje kao spas? Zato što taj čovjek koji je pred samrtim još volje da živi. I samim ti koji hoće da mu daju te neke trave ili da mu... Na neki način utuve. Da, da mu utuve to u glavu, da on može da se izleči s time. Oni traže u tome, ne znam, neku svoju dobit, da njega ubede u to, da bi oni profitirali, da bi oni njemu to, da bi on prisvojio to da je to dobro nešto i da treba da veruje u to. Utiču na to. Zato što će verovati da će mu to pomoći i onda će stvoriti sebi neku sliku u glavi. Ako to probam, ako uložim u to novac ili bilo šta, onda ću ja ozdraviti. Ja nemam šta više da izgubim. Ono, možda to je ona kao poslednja nada i onda jednostavno počne da veruje sve više i više u to. Jednostavno to je, ono, ostane u njemu i ne može da sam sebe ubedi da možda to ipak nije toliko dobro i nastavlja da pokušava. I onda po tome šta je zapravo pokretač praznoverija tada ili lakoverija, možda bolje rečeno. Nada. Neka nada, vera. Nada, potreba za tim. Ali šta je pokreće? Šta pokreće čoveka da neko koje, da kažemo, i učen i školovan i koji je možda do juče nije verovao da će sam dospeti u takvu poziciju da veruje tome, šta je to što je promenilo njima u bolesti, naročito u poziciji smrtne bolesti. Na borba za životom. Borba za život, dobro. Nada. Nada koju treba sačuvati, ali to je ono što ga pokreće. Postoji nešto tada u svakoj osobi koje je dosta važno da razumemo, koje je zapravo generator ili pokretač čitavog ovog procesa. A onda, nažalost, u tom prostoru, da kažemo, svoje mesto zauzmu ljudi koji, ajde da tako kažemo, iskoriste, kako što kaže, tuđu nesreću. Znači, slabost, pozicija nemoći. Kako može da se osjeća osoba koje će neko da kaže imate neku vrstu raka i još ako mu neko kaže vaš život će trajati. Razočarano. Još mesec dana. Pa ljuto, razočarano što je to baš njega snašlo i... Ali pre svega nemoćno. Slabost, nemoć da uradi nešto. Znači nemoćno. I onda počinje da veruje u... I onda pokušava da tu nemoć promeni, da kažemo... sudbinu svoju proba da promeni i da stavi u nekako stanje kontrole. Pa nađe u sujeverju jedinu nadu da će da uspe da se izleče od toga i da nastavi život dalje. To mu daje tu snagu neku da nastavi se bolje. Uglavnom ljudi pokušavaju sve uglavnom one standardne oblike, ako pričamo o tim izlečenim bolestima, oblike da terapije da sprovedu, ali upravo ovo što kaže doktor, kad neko dođe malte ne pred svršenim činom, onda prosto pokušava sve. Ono što možda isto interesantno reći je da uglavnom za sve ove, kako ih nazivaju, lažni iseljitelje, vidovnjake i tako dalje, karakteristično da dobro poznaju psihologiju ljudi. Znaju kako da dođu do... I znaju da procene situaciju kada vide nekog da je zamišljen, neraspoložen i mogu da
naprave procenu i način na koji način, kako će mi prići. Da je stvari tako. Zabludom. Da, znaju... Priđu na taj znaju način. Znaju na kakav način da im kažu kako da im... Prodaju tu neku priču koju će oni da se uvere da će to da im pomogne. U stvari, oni pričaju sa njima na tako neki način da uđu u njihovu... njihov um, to jest tu psihologiju njihovu i u stvari sam ti odaš njima šta želiš da ti kaže. Da, na neki način da se poistovete sa njima. A šta mislite, šta otkriva sve ljude tim, da kažemo, lažnim isceliteljima? Šta ih otkriva da su ranjivi i da mogu da im prodaju magiju? Pa samim tim što su došli kod njih. Samim tim što su otvorili vrata, da kažemo, takvoj osobi ili je pozvali sve jedno. Znači, sam to je pokazatelj da ta osoba ima neku nevolju. Inače ne bi više. Da tu nevolju pokušava da reši tako. I kada se spoji njegovo posebno stanje osetljivosti, šta mislite, lako uveriti osobu koja je pokretljiva, koja je sposobna, koja je snažna ili onu koja mora da leži, koja zavisi od drugoga. Koja zavisi od drugoga. Ta koja se slabije. Neko ko je posle moždanog udara nepokretan ili posle saobraćajnog udesa paralizovan. Ko je osjetljiviji tada? Taj koji nema snažnog. Čovjek koji je nemoćan, to je jedno specifično stanje koje ga promeni i onda naprosto bude ona situacija, da kažemo pojednostavljeno, daj bilo šta, daj šta daš, nego ništa. Dobro, šta mislite, gde toga ima, u kojim sve oblastima? Peđa, eto, nabrojao neke. Ali ovo samo je jedan, mi smo mali, odmah smo se dotakli, ja sam teo da ovaj zdravstveni deo medicinski problem, da ostajemo malo za kasnije, u kojim još sferama života, gde se susreće, susreću, ajde da kažemo, alternativni, ja već ne bi ni nazvao alternativni, opet alternativni vid lečenja, nećemo pričati o bolestima, ali pogleda na svet, ajde tako neka bude. U psihi. Osim medicine, gde možemo da susretnemo ljubavnog života kod naših vršnjaka, ljubavnog života. Šta će biti, da li je bilo ovako, da li je uradio ono. A, gleda se u kafu. Da, ono, pogledaj mi u kafu. Da, čita se horoskop, kakav će mi današnji dan biti za ljubav. Žena me je u poslu, da pomognem. Pa da, poslu. Predviđanje, je li tako, posla ili u onoj seriji predviđanja, kako kažu, ko će politički da pobedi, je li tako? Kako je Roska kuglom osvajala, tako, ko će da pobedi, ko će da sastavi vladu, vlast i tako dalje, deluje smešno, ali to je zapravo priča o ovom procentu, je li tako, skoro 80%, to znači 3/4 nacije, je li tako, tako da jeste deluje šaljivo, ali i tekako izvučeno iz istine. Dobro. Gde ima toga još? Svugde se može naći nešto. Svugde. Samo treba. Da li je više izraženo ili manje, zavisi. E, ajmo sada da idemo na tu oblast koju ste pokrenuli u momentu, a to je verovanje, zablude, sujeverija i mlati. Koliko toga ima? Jako, dosta, puno. Gde? Pa kod naših vršnjaka. Pa da. Ok, ali u kojim, da kažemo, oblastima? Ljubav. Ljubav? Najviše ljubav u pitanju, da. Dobro. Onda ima... Može tome da ih zanime kako će im biti budućnost. Kako će biti budućnost? Šta će postati u životu, da li će uspeti. To malo manje, ali ljubav je najzastupljenija. To je u našem godinu. To nešto što ih najviše zanima. Da. Da li tako neke sitnice sad, šta još tako. Ili ima oko ocena očer? Ima. Da bude petica, on će da bude petica ili će da bude da idemo u školu uopšte. Ili da ne idemo. Da im je zanimljivije ljubav neko ocene. Da, tako neke. Dobro.
Šta mislite o tome? Ima li, koliko to dobro, nije dobro? Nije dobro zato što to je neki vid zablude. Ne može tebi niko reći, s jedne strane sam krojiš svoju sudbinu kako će biti. I ne može tebi niko da kaže, e, tebe će on sutra, na primjer, da prevari u to i to vreme. To je glupo, to nema smisla. Jednostavno, ako verujem, mislim, ja lično ne verujem u to, meni je to glupo. Kako da objasnim, jednostavno, ne verujem u to, to je. Ti neko kaže, e, sutra ćeš upoznati ne znam koga. Otko ti znaš da ću ja njegu? Princa, ne na jednu, nego na dva. Na belo kvala. Povedete na pogrešan put. Da. Jer ti imaš pre toga sliku nečem drugom i ti pročitaš u horoskopu da ćeš sutra nađeš svoju ljubav i ti se usmeriš na to da ćeš ti sutra da nađeš svoju ljubav i razmišljaš stalno o tome i fokusiraš se na to. I kasnije. Izađeš kod gradske kuće i čekaš ti ljubav. Gledaš da će najeći na kraju. Zuzneš napolje oko dva. I razočaraš se na kraju. Dobro. Jeste nekad razmišljali zašto to tako? Šta to pokreće? Radoznalost. Radoznalost, dobro. Šta još? Usmeravanje ka nečem boljem. Nekoj da te zabave. Da. Dobro. Zabava. Nepoverenje neko. Dobro. Mislim da je tu najviše razočarenje. Ljubav i ti strah ili bilo šta drugo i ti u tome hoćeš da pronađeš. Nešto što će tebi da... Odgovori. Da odgovori, u čemu će tebi da bude lepše ti to da vidiš lepše sve. Šta mislite generalno u životu ljudi? Šta je lakše? Da neko drugi odradi posao za nas ili mi sami za sebe? Lakše je da neko drugi odradi posao, ali opet je puno bolje da sam odradiš to što hoćeš. Zašto? Pa zato što onda, što se potrudiš za to i više ti znači kad dođeš do tog cilja, nego kad ti neko dovede na predgotov čin, predgotovo. Pronađeš sebe u tome. I ti ako pogrešiš, ti ćeš to da ispraviš sledeći put. Ako taj drugi pogreši, ti ne možeš to da ispraviš jer to on uradi umesto tebe. Jednostavno ne znaš postupak kojim je, na primjer, da kasnije kriviš sebe, a nisi ti kriv. Šta mislite, iskustvo životno, koliko je ulogu u verovanju ili neverovanju? Veliko, jer ti ako si razočaran, ti ćeš posegnuti za tim. Ako nisi, tebi neće pas na pamet da ti ideš da ti neko gleda u karte ili da ti gata. Ako ti je život, da kažemo, lep i ako imaš čemu da se raduješ u životu, nećeš tražiti tarot karte. Što mislite, gde nas ova priča o razočaranosti, pokušajima, neuspesima i razočaranosti, gde nas vraća? Na koju ponovo poziciju pričali smo o njoj? Na početak. Čega? Osećaja? Nemoći. Nemoći. Znate, kad neko doživi neuspeh jednom, dva put, razočara se i počne o sebi da razmišlja. Da mu nema spasa, da ne može to da promeni. Ne veruje više u sebe. Ne zna da podigne sebe i da samopouzdanje i da gleda napred i da gleda u boljem. E, tu ste sjajno rekli samopouzdanje. Šta mislite, da li je koliko važno, kako da kažemo, biti gospodar svoje sudbine, uzeti stvari u svoje ruke, rešavati? Puno, jer ti ako ne veruješ u sebe, ti ne možeš ništa postigneš. Treba ti velika vera u samog sebe da bi ti mogu bilo čemu da uspeš i da veruješ u to što radiš i da ti to možeš. Kada ti opadne ta samouverenost, onda počinje ta težnja za nekim, za traženjem novih, za traženjem neke utehe, nade. Jednostavno, kad izgubiš veru u sebe, izgubio si veru u život i tražiš neku svoju... Da, zbog toga se traži uteha u tome. Da, traži se neka istina koja... koju ti sam veruješ, samo ti veruješ da je to istina i niko drugi, jednostavno. Istina ili lakši put, ili tako? Da neko drugi odradi, zašto da ne, da neko drugi tipa horoskopa odredi moju sudbinu, partnera,
da odredi profesiju, mesto života, izlaske, druženja. Da, svako treba da bude krojaš svoje sudbine. To jeste komotno, onako, zavodljivo, lako, ali, evo, pričamo o tome zapravo negde pravi veliki problem u samoj osobi, u njegovom osjećaju sopstvene vrednosti i naprosto on postaje kakav? Pasivan. Kakav još? Dalje za život. Pa to je isto kao da ti živiš tuđi život, a ne svoj. Kao da živiš tuđi život, to su osobe kakve, još osim što su pasivne. Nestabilne. Nemaju samopouzdanja. Nemaju svoju ličnost. Odnosno, iza samopouzdanja se zapravo šta krije? Strah. Strahovi. I to ne jedan, nego strahovi. Kad tako mlada osoba zatvori svoje poglavlje, ajde kažemo, sazrevanje i zakorači u odraslo sa mnoštvo strahova i, recimo, takva osoba se razboli. Pa ne zna kako to da prevlada, kako da nađe snagu, da ide dalje zajedno sa tom bolešću i da se bori protiv nje. Tako, kako je kad to nije naučio kad je trebalo? Da, nije. Tako? Kad je sve prepuštao nekom drugome, sudbini, pasulju, kartama. Kartama, tako. Jedna oblast koja je vrlo ista u cijeloj priči jeste astrologija, tako? Da. Znate, čuli ste vjerojatno za ljude koji, ošto ja bar imao sam prilike da upoznam u životu, koji ne izlaze, maltene ne započinju dan dok ne vide koja je zvezda, gde se nalazi planeta, tako, šta će i na osnovu toga predviđaju kakav će dan biti, koga će da susretnu ili kakva je poslovna aktivnost i gde se koja kuća ili već kako, kako se to već kaže, nalazi, tako da to je isto i to može jako da koči ljude u svakodnevnim životnim aktivnostima, znate, njega očekuje posao, osoba ko se bavi nekim kakvim god poslom da se bavi. Boji se da će nešto pogrešno uraditi. Jeste, može jako da bude ometajući faktor. A šta reći o ljudima koji kažu, ma možete vi da pričate koliko hoćete. Da, ko nas gleda večeras, ima i svoje drugovi. Koliko hoćete, njih pozdravljam. To je sudbina, od sudbine se ne može promeniti, pobeći, daj da mi tu sudbinu ipak upoznamo kroz zvezde, planete i ostale. To je na neki način opsednutost tim verovanjem u te magije, karte, zvezde. Jednostavno postane opsesija i sastavni deo tvojeg života i jednostavno se jako teško odvići od toga. Ako nekom kome se desi ta sudbina koju su oni negde pročitali, to nije nije sudbina nego sasvim neka slučajnost. Što ih je zadesilo sasvim slučajno. Toliko ljudi mora nekome pogoditi nešto. Ali to nije zbog sujeverja ili zbog tih nekih magije i takvih tih stvari. To je sasvim neka slučajnost. Da se jednostavno eto pogodilo u tom trenutku da se desi. Šta se radi sa tim, da kažemo, usputnim događajima? Pa desi im se nešto što ima veze sa sujeverjem. Nije spoje sa tim, evo vidiš. I onda oni se uvere u to da to nije slučajnost, nego neka sudbina što im je zapisana bila i počnu da veruju u to da je to moguće. Žive u zadnju. Prema tome, ajde da se vratimo opet na mlade. Po vama, šta bi trebalo raditi drugačije? Kako podizati svoje samopoštovanje i biti, da kažemo, aktivno kontrolor svog života. Pa treba da imaju više samopouzdanja u sebe. Trebaju se više truditi, ako ne uspeš jednom, ne uspeš drugi put. Potrudi se više da uspeš taj treći put i ako pokušavaš i ako se nadaš da ti to možeš, ne pomoću tih karti i horoskopa, što će ti oni reći da ti to možeš, nego moraš jednostavno da veruješ sam u sebe, da se trudiš, da pokušavaš, da ne dopustiš sam sebi da padneš. Kako je to moguće kroz neuspeh? Jedan neuspeh, drugi, treći. Kako je moguće ne posustati, postati malodušan, razočarati se, ne pokušavati? Kako imaš veru u sebe? Kako? Kada imaš svoje mišljenje i svoj stav
o tome da je to tako i da to treba da bude da tako. Da priznaš svoju grešku. A ne drugačije. Aha. Da priznaš svoju grešku, kažeš, evo, na primjer, što se škole tiče. Dobre. E, prvi put nisam dovoljno učio, nisam se dovoljno posvetio tom predmetu, drugi put nisam. Ajde sad treći put da sednem, dva sata sednem i da naučim to i onda ću uspeti. Ako ja neću da priznam svoju grešku, onda ne mogu ni da imam veru u sebe. Jer jednostavno, nije niko drugi kriv za taj neuspeh, sam si kriv. Nije sudbina kriva, moraš sam da se potrudiš da bi uspeo. O čemu sad pričaš? Ali eto jedan primer sujeverja. Dobro. Ti dobijaš jedan i ti ubediš samog sebe da ti to ne možeš. I kriviš nekog drugog, a u stvari si ti kriv. Zato treba priznati svoju krivicu. E, ja nisam učio, dobio sam jedan, ajde da naučim pa da ispravim. To je ta neka, kontrolišeš sebe, trudiš se, znaš da nećeš pasti zato što ćeš da se više potrudiš, da više snage uložiš u to i onda znaš da ćeš uspeti. To je ta neka nada i... Znači, biti otvoren, priznati ne krivicu, nego grešku. Da. Znači, reći, moja je greška. Pa drugo, ajde vidim u čemu. Šta sam ja to pogrešio? Da ispravim tu grešku. Kako se greška može ispraviti? Okay. I onda treće, kako se kaže, učiti na greškama. To znači to. Znači... Kako se može učiti na grešci ako se postupak ne proanalizira? Nikako. Mora se sedneš i kažeš, e, ovde, pogledaš taj kontr na kom si dobio jedan, e, ovo i ovo nisam znao, ovo sam znao, daj da ponovim to, naučim bolje to što nisam znao. Ima li tu mesta za razgovor sa nekim drugim? Šta mislite? Kad se analizira? Pa naravno, ne možeš uvek sam da uvidiš svoju grešku nekog prijatelja, roditelja. E, ajde, sedi, pomozi mi. Gde sam pogrešio? Lakše je da ti taj drugi ukaže na tvoju grešku, ali ti onda, ako ti taj neko ukaže na tvoju grešku, ti moraš da priznaš nju. Nemoj da se ljutiš. Da, znači jednostavno da priznaš tu grešku i da ispraviš to što si pogrešio, a ne da se naljutiš i zatvoriš u sebe i kažeš, ne, ja sam nepogrešio i ne znam ništa. I analizirajući sve to, u nekim sledećim pokušajima dolazi do najčešće uspeha. Uspeh povratno podiže samopouzdanje i smanjuje razne, da kažemo, prazne sujeverije. Koje su vama sujeverije zanimljiva? Koji ste se sretali. Da ne otvaramo kišobran u kući. Da ne prolazimo kroz krug, to donosi nesreću. Onda... Kad nam crna mačka pređe put. Dobro. Meni je obično govor to da ne pevam za stolom. Da ne pevam za stolom. To meni mama govori. Da ne sedimo na čuštvo. Ja baš namerno pevam. Da. Da ne spuštamo u torbu jer nećemo imati para. To nam je Dulo govorio. Šta kažete? Svakako neću imati, bar će mi torba ostati. Dobro, to je neko lično iskustvo, a ovako, da kažemo, iz širih razmera. Meni je zanimljivo to kada ima onako na televiziji, kao nazovite nas, pa ne znam, izlečimo. I onda oni nazovu i onda kao šta vas boli, to i to. I onda pa dobro, ne znam šta ono i kao, bit će vam bolje. Da, ono je to onako, da, brate, da. Slike sa oznakama. One karte kad on tebi sve pročitao. Ima i dan danas programa gde ima. Ima dosta. Ili one što su puštali na ne znam kom kanalu, što ljudi u selima, nego što ljudi u selima veruju da imaju vampire i duhove, da i tako, ima svašta što je meni za ne poverova da to u stvari puštaju. A to ne zanimljivije što oni sebe smatraju nekim, da su oni to dobili rođenjem, to što mogu da ti ukažu nešto, da imaju te neke nadmoći, da su... Ubedili su sami sebe. Da, sami sebe su ubedili da su oni iznad drugih ljudi. Ne, mislim da ni oni sami ne vjeruju to, nego da samo da bi privukli pažnju na sebe. Šta još privlače? To pravac. Zarađuju toga. I još, da kažemo, često privlače novac. Šta biste savjetovali svoje vršnjake? Da jednostavno ne vjeruju to da... Imaju svoje ja. Da, da počnu da veruju sebe i ako
da se trude da uspiju u životu, da ne gube nadu, da je sve moguće uz rad i trud i jednostavno veru. Ili ja bih dodala da, na primjer, ja sebi nekako pronalazim snagu u, na primjer, veri u Boga ili nešto što je jednostavno drugačije od tog sujeverija. Ja, na primjer, pronalazim snagu u tome. Šta još? Da se mane horoskopa, da korađaju hrabro kroz život i da veruju samo sebi. Sebi? Da kroje svoje sudbine. Svojima. Poručili da imaju ambicija, da imaju cilje. Da. Da se trude da dostignu. Da ne zavise od drugih. Da sami sebi kroje tu sudbine. Ali da ih naprave? Ja želim da budem to u životu, da postignem to, tako da. Pa da, naprave neki cilj za koji se bore da stignu do njega. Znači svom snagom trude se, žele. Pa koliko god bio taj put strmovit, ništa ne može preko noći da se desi. Treba truda. Treba da uložiš trud i volju u to i da ne odustaneš. Imamo ovog našeg čuvenog sportistu, ajde da ne spominjem po imenu, i šta kažu, on je sada broj jedan i tako dalje, uspešan, ali šta tokom njegovog uspeha, šta ljudi zaboravljaju da vide? Sećate one slike deteta, Novaka, šta je, koje daju? Šta je rekao, ja ću? Pa ja ću jednog dana postati prvak. Broj jedan, tako. Ima veru u sve. Šta stoji između te želje, ambicije deteta i ovoga danas? Rad, trud. Znači... Vera. Kad se, jeste nekad čitali kroz šta je sve prošao, kakve nevolje, ne samo on. Nego mnogi. Nego i čitava njegova porodica. Kroz kakve žrtve, odricanja, posvećenost tome, verovanja u sve to i sve muke kroz koje je prošao, postupke, greške i ostvarenje ovoga. Pa evo, sa tom porukom, poštovani gledalci, možda bi mogli da završimo večerašnju emisiju ove dileme. Naravno, velika je to priča, nismo hteli pojedinačno da ulazimo u sve oblike zabluda, u sve oblike sujeverja, ali smo probali da vam približimo srž, suštinu, šta to generiše. A vama mladima koji ste naravno večeras bili sa vama, evo, pokušajte da poslušate vaše vršnjake koji su bili tu, da pronađete u sebi veru, u svojim realnim vrednostima i onome što je dokazivo, što je blisko istini, a ne u nečemu drugome. Vođeni tim snagama sigurno ćete i vi uspeti da ostvarite svoje rezultate, a ja vama pre svega želim da to svi vi postignete, da verujete u sebe i da postanete ono što želite i da čvrsto koračate ka tome. Hvala vam na gostovanju. Hvala vam. Na tome što ste bili sa nama. Vidimo se sledeće srede sa novom grupom mladih ljudi i novom, naravno, temom. Laku noć.